Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz logaritamskih jednačina. Potrebno je da nađemo koliko rešenja ima ova logaritamska jednačina. Glavna stvar ovde koja meni smeta u ovoj logaritamskoj jednačini su ovoliki koreni. Zato ćemo probati svaki taj koren ponaosob da skinemo, da nestane. Znači, imamo logaritam, umjesto pišemo koren iz x minus 2, mi ćemo pisati x minus 2 na jednu polovinu, pošto ta jedna polovina ili koren je samo različiti zapis jedne te iste stvari u matematici, plus 3 logaritma. Ovdje ćemo također da napišemo da je na jednu polovinu, umjesto pišemo koren, da je jednako jedna polovina, plus opet imamo ovdje logaritam od x na kvadrat minus 4, pa sve to na jednu polovinu. Sad je malo lepši zapis. I sad možemo po logaritamskim pravilima ove polovine da izbacimo ispred logaritma. Izbacit ćemo svaku od njih. Imaćemo da je to jednako jednoj polovini, logaritam od x minus 2 plus 3 polovine logaritam od x plus 2, da je jednako jedna polovina plus jedna polovina logaritam od x na kvadrat minus 4. Sad su nam se ovdje pojavili razlomci, pa i te razlomke možemo da skinemo tako što ćemo sve da pomnožimo sa 2 i onda će ti razlomci praktično nestajati. Ovdje ćemo imati logaritam od x minus 2 plus 3 logaritma od x plus 2, da je jednako 1 plus logaritam od x na kvadrat minus 4. Sad mogu da nastavim da radim dalje jednačinu, dalje da uprošćavam, ali želeo bih da se zaustavim i da nađemo koji su uslovi. Dakle, koji bi bili uslovi kad rešimo ovu jednačinu, koje rešenja da prihvatamo, koja da ne prihvatamo. Pa sve ono što je unutar logaritma kao argument mora da bude veće od nule. Znači, jedan od uslova je da x minus 2 mora da bude veće od nule, znači ovo da bude veće od nule. Drugi je da je ovo x plus 2 veće od nule, napišću ga ovde. A treći je da je ovo ovde veće od nule. Ovo je ništa drugo do razlika kvadrata koja može da se napiši kao x minus 2 što množi x plus 2. Tako da ova dva slučaja su već ovde obuhvaćena. Ajmo da rešimo ovaj prvi uslov. Dakle, minus 2 kad prebacimo sa desne strane, ispostavit će se da x mora da bude veće od 2 ili da x bude veće, sad ovo plus 2 ćemo prebacimo sa desne strane i ispostavit će se da x mora bude veće od minus 2. Nacrtamo brojevnu pravu, ovdje je 2, ovdje minus 2, x je veće od 2, dakle to je tu, i x je veće od minus 2 ovdje, dakle ukupan skup svih rešenja je ovaj ovdje, znači prihvatat ćemo sva ona rešenja koja su takva da je x veće od 2. To je uslov za rešavanje našeg zadatka. Dakle, x mora da bude veće od 2. E sad, možemo ovaj zadatak da rešimo na više načina. Jedan od načina je da recimo sve logaritme prebacimo da budu sa leve strane. Znači, ovaj dalje prepisujemo logaritam od x minus 2 plus ovu trojku mogu da popnem ovde na stepen, pa će to biti logaritam od x plus 2 pa na treći stepen da je minus, ovaj logaritam prebacujemo, znači bit će logaritam od x na kvadrat minus 4 da je jednako 1. Ova dva logaritma koje su uvezana sa znakom plus spajamo tako što množimo njihove argumente, dakle bit će x minus 2 puta x plus 2 pa na treći, a s obzirom da ovo ima znak minus, znači delit ćemo ove argumente s ovim argumentom x na kvadrat minus 4, a mi smo rekli da je to po razlici kvadrata x minus 2 što množi x plus 2. To treba da bude jednako 1. Možemo skratimo x minus 2 x minus 2 i možemo skratimo x plus 2 sa jednim ovdje x plus 2, znači nećemo gore imati 3 takva, nego ćemo imati 2. Znači imat ćemo da je logaritam od x plus 2 pa na drugi jednako 1. Ovaj logaritam podrazumeva se da ima osnovu 10, pa da bismo izgubili taj logaritam, onda ćemo dizati sve na 10. Dakle, imat ćemo 10 na logaritam od x plus 2, pa sve to na kvadrat, da je jednak 10 na prvi. Ovdje 10 i ovaj logaritam se skrati i ostaje da je x plus 2, pa sve to na kvadrat, jednako 10 na prvi je 10.
odnosno ovdje ovo razvijemo po formuli za kvadrat binoma, bit će prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat, minus 10 ću ja prebacim sa leve strane jednakosti, postaće minus 10 i to treba da bude jednako nuli. Drugim rečima imat ćemo da je x na kvadrat plus 4x minus 6 jednako nuli. Rešimo ovu kvadratnu jednačinu, dakle x1, 2 će biti jednako minus 4 plus minus koren iz 4 na kvadrat je 16 minus 4ac, znači to će biti 4 puta 6, odnosno 24, sa 2 puta, odnosno sa 2, znači x1, 2 će biti jednako minus 4 plus minus koren iz 40 sa 2. Ovo 40 mogu da napišem kao 4 puta 10, ajde mogu i ovde, kao 4 puta 10, pa to da rastavim na 2 korena, znači imat ću da x1, 2 jednako minus 4 plus minus koren iz 4 je 2 puta, a koren iz 10 je koren iz 10, pa kroz 2. X1, 2 je jednako, gore možemo da izvučemo dvojku zajedničku ispred zagrade, ostaću u zagradi minus 2 plus minus koren iz 10, pa sve to kroz 2. Pa skratimo ovu dvojku i ovu dvojku, ispostavit će se da x1, 2 je jednako minus 2 plus minus koren iz 10. Drugim rečima, prvo rešenje će biti jednako minus 2 minus koren iz 10, a drugo rešenje će biti jednako minus 2 plus koren iz 10. Sad ovo rešenje minus 2 minus koren iz 10 ne zadovoljava uslov da je x veći od 2, jer je ovo negativan broj, imamo dva negativna broja koji se sabiraju i rezultat je negativan, dakle to rešenje se odbacuje. Drugo ovo rešenje imamo minus 2 plus koren iz 10, a koren iz 10 je neki broj koji se nalazi između 3 i 4, znači vi kad biste našli na digitronu koren iz 10, to je neki broj između 3 i 4, mnogo je bliži trojci nego četvorci. Ajde, možemo u krajnjem slučaju da stavimo i da je blizu 3 i po, mada nije. Čak i kad bi bio takav, onda bi bilo minus 2 plus, ajde, maksimalno da je 3 i po. Ovo sad pravim procenu bez veze. Znači, ova dva kada bismo sabrali, dobilo bi se da je to 1,5. Čak i u tom najgorem slučaju. A to rešenje opet ne možemo da prihvatimo jer je uslov da je x veće od 2. Drugim rečima, čak i ovo drugo rešenje, dakle, ne zadovoljava taj naš uslov da je x veće od 2. Možemo to čak i da proverimo na digitronu. Dakle, uzet ćemo digitron da vidimo koliki je koren iz 10. Koren iz 10 je 3,16, pa od njega kad oduzmemo 2, dobit će se da je to približno 1,16, a opet to 1,16 je broj koji nije veći od 2, tako da smo i to rešenje odbacili. Dakle, ispostavlja se ovde kad radimo ovaj zadatak da nijedno rešenje, iako imamo ovde dva rešenja, nijedno od tih rešenja ne zadovoljava uslov da x mora da bude veći od 2, tako da zaokružujemo da imamo broj realnih rešenja 0 vezano za ovu logaritamsku jednačinu. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.